10 dana, 5 kg manje, počeo sam sa 108,400, posle 10 dana 103,550, jesam zadovoljan, jesam. Da li je moglo bolje? Naravno da je moglo bolje. Da li je do mene? Naravno da je do mene. Nisam preterano rigorozan bio prema ishrani, nisam preterano aktivan bio što se tiče kardio treninga i inače onih treninga koji bi mi pomogli oko mršavljanja. Jednostavno radim u nekom polu šprintu, ne žurim, ne želim da silim ništa, polako, imam vremena, bitno mi je da idem ka cilju iz dana u dan, to jest iz 2 dana u 2 dana, non stop idem sve bliže i bliže tom da kažem, toj zaciljanoj težini, tako da nema potrebe za panikom, nema potrebe za nekim sad, ne znam, kecom iz rukava. Imam ih, nekoliko, ima vremena, naravno, tek je 10 dana prošlo, ostalo je još 19 dana, tako da puna kapa. Kao što rekoh, nakon 10 dana, nakon prvog dijela koji ste gledali, krećemo od 103,550, kao, da kažem, početna težina od drugog dela. Vidjet ćemo da idemo. Idemo ovo na merenje. 103 i 100. 450 grama manje u odnosu na prošlo merenje, to je da kažemo prvo zvanično merenje u drugom delu, kako bi ga nazvali ako gledamo po videu. 12 dana, 5 i kusur kila manje. Meni je bitno da ta cifra ide na dole. Koliko, nije bitno, bitno da bude konstantno. Da konstantno ide dole, sve bliže onome što zapravo želim. Tako da još uvek treba da se malo dam svoj maksimum. Ja kažem da sam u prvi 10 dana dao nekih 60-65%, a u drugi 10 dana bude barem 70-75%, pa ćemo lako da ga pooštrimo kako se bliži kraj februara. Tako, nisi ono, lagano. 102 i 500, mnogo lep broj, majke mi mnogo lep broj, pogotovo ako sam počeo sa 108 i 400, tako, i ja vas puštam već danima, 102 i 500 zvuči super, ekstra. Posle 14 dana, posle 2 nedelje, skoro 6 kg manje, ja sam zadovoljan, iskreno. S obzirom na to, kao što rekao, da ne dajem svoj maksimum, ne želim, što bih se toliko cima kad znam da ne moram. Ja sam prezadovoljan, 6 kg za 2 nedelje, da kažemo, negde smo na pola puta, super je, super. Kako se zove, sekunda, da, jedna mala sitnica koju sam htio da podelim s vama, to je da ja sam u početku jao od 10 do 8 uveče, znači 10 ujutru do 8 uveče. I sada posle 10 dana sam promenila od 11 ujutru do 8 uveče. I sad prvog dana, to je bila nedelja, pa sam bio kući, pa eto, možda nisam ni osetio to. Drugi dan, ponedeljak na poslu, dolazi 10:15 i meni stomak kreće da me uvija. Kreće se, znači gladan sam kao nikad u životu. Ja rekao, moguće čoveče da se za 10 dana organizam navikne na to da u 10 sati, 10:05, jede. I prvi dan kad sam bio skoncentrisan, mislim ono, kad sam radio i onda nemam neke velike distrakcije, posao mi je tu distrakcija, samo i prvi takav dan ja osetim toliku glad u 10:15 da ja, ljudi moji, ja u životu nisam bio onako gladan, u životu, znači katastrofa, tako da organizam je jedna jako složena mašina. Jako složena mašina. 102 kila i 50 grama. Da, 102 kila i 50 grama, znači ti 50 grama ni slučajno ne brišem, jer ti 50 grama nek stoje tu da me podsjete da sam idiot koji nije uspio da spusti ispod 102 kila za 2 dana. Nema veze, znači to nek bude malo opomena, da treba da se uzmem pamet da krenem, da dam maksimum ako već radim ovo.
Ne znam šta kažem, mislim, kad sam vidio onih 50 grama, rekao, brati, mili, je li moguće? Bukvalno, znači, to je jedan kardio trening i bilo bi ispod 102 treninga. Ispod 102 kila, ispod 102 treninga. Katastrofa! Stvarno mi se nije katastrofa, super. Idemo dalje. 101 i 250. Tako blizu, tako daleko. Šalim se. Idemo dalje. Moto celog ovog februarskog kata je idemo dalje. 100 kilograma i 500 grama. 8 kilograma manje za 20 dana, super. Priznaću, ovi drugi 10 dana sam možda malo i više posvetio pažnju treningu nego u prvi 10 dana, ali jednostavno kako vreme odmiče, iz dana u dan sve je teže i teže skinuti kilažu, zato što kat već traje, organizam se već navikao na to, na manji unos kalorija, tako da i on smanjuje samu potrošnju sebe, pa onda moram više ja da se trudim. Ali ja sam zadovoljan za sada, stvarno, i to što sam toliko blizu te dvocifrene težine, odnosno na trocifrenu, ne računam decimale, baš onako ja volim kad nešto radim i kad se nečega odričem i kad se nečemu trudim, ja volim da imam, to jest da vidim rezultate, da vidim što se ja trudim, što se ja odričem nečega, tako da ovo mi je top. Što se tiče trećih 10 dana, da, trećih 10 dana, zašto? Zato što sam odlučio da i 30. Ne 30. februar, nego 1. mart. Non stop kažem 30. februar. 30. Odlučio sam da i 1. mart uvrstim, da kompletiram 30 dana iz prostog razloga zato što merenje radnim danom žurim zbog posla i tako dalje, tu mora bude baš rano ujutru, tako da nije baš idealno, zato merenje subotu ujutru bit će idealno, to će biti poslednje merenje, to će biti ona after kilaža, tako da, mogu da najavim još jednu stvar, part 3 bit će potpuno drugačiji od ova prva, tako da vidimo se u partu 3.